Ja sam svome šefu pre 10 godina rekao u lice da je lopao pred svima i tražio da ga izbace napolje. I? Šta i izbacili su mene? Dali su mi nogu u dupe pre nego što sam i reč rekao i otrali me pod suspenziju. A ko vas je to izbacio? Kako ko? Ma ja, to su ovi duplakači, poltroni, klimoglavci, aminaši, puzavci, gmizavci, kameleoni. Koliko ih to ima? Tako koliko ih ima, milioni! Čekajte, polako, vi ste malo skrenuli sa teme. Kako da ne skrenem, ženo, ej! 10 godina sam pod suspenzijom, a za mjesec dana idem pod u penziju. Iz suspenzije u penziju, kako da ne skrenem? Dajte mi ovaj mikrofon. Da udaram, da bijem!